Konda, skini se kola, možeš konda, možeš i do pola, ja sam turista, ljudi malo nudista, kola, skini se kola, možeš i do pola, ja sam turista, ljudi malo nudista. Pa šta se ljudiš, od peva Mingiona nije ga niko najavio. Od peva mi dođu, ljubite nas. A nije ga niko najavio. Ajmo, šta se ljudiš, on ti peva. Sam Borki, Kaus, Borki, Kaus, Otmano, Nati Karano, Kaus, Borki, Kaus, Borki, Kaus, Otmano, Nati Karano. Evo da se ne ljuti, Ero, ovo je specijalno za tebe. Specijalno pozdravljam gospodu Kara Buša, moj muzikanta, našeg velikog čoveka i prijatelja ovdje, ko nas vidite zajedno. Nikola, Predsjednika Amerike i njega gleda. Predsjednika Amerike! Barack Obama gleda. gola, skini mi se gola. Možeš gola, možeš i do pola, ja sam ovdje turista. Ima da vratiš da li nisi. Muzika da se vratiš. A mora da se zajeba meni. Nada je to bitno. Nije onda mi nije interesantno da ti peva. Ljudi malo. Ovaj se ljudi. Ovo je pesma. Neću vas zaboraviti. Želja društvo staro. Neka nova pesma reši. Vama ostavljam noći pune pjesme. Vratit ću se za tobom, neću vas zaboraviti. Vratit ću se za tobom, neću vas zaboraviti.
Zdravo mi vimiri. Hvala vate gospodine. Hvala tebi, Šta je dete? Znači, idemo. A može ba. Ćao, sve najbolje, hvala vam. Ćao, hvala vam. Ćao, brate moj, pozdravljate koji. Hvala vam, super Hvala ste. vama. Ćao, momci. Podaje kreme. Pozdrav, sine, čao. Sve Ćao, ćao. hvala. Zdravo Pozdrav bilo. za organizaciju. Se Gledajte nas. vidimo ko Bog da. Mi navijajte. Sad i šire. Sad, u napad. Ćao Filipe. Još 2-3 vikenda i idemo, bate. Working Idemo dalje i u zdravo. Novi Sad. Da, Lepa nam žurka bila. a ti ćeš, ja mislim, doći u Ćao, brate studio. moj, pozdrav. Ko će doći nek da te sačeka nek ja. Nisi Jedan došao, molite. baš sam kad je bila Bravo, naša gospodine. pesma. Ančice, I Bašica. morate da svirate tamo isto. Tako je, kad tebe da dočekamo. Da, Tako u je. studiju kad U studiju budemo. da te dočekamo. Slušaj neki? U studio. Da, može. Može. Da, 3-4 nedelje u studiju.